Danas ćemo praviti palačinke. Zato nam je potrebno 15 kašika supenih brašna, 3 decilitra mlijeka, 3 decilitra vode, 2 jaja, kašičica šećera, pola kašičice soli. To sve odjednom stavimo i mikserom izmešamo. Brašno sam stavila vrhom pune kašike. Smesa je evo brzo umučena i sad ćemo ostaviti jedno pola sata da odstoji da bi mogli da pečemo palačinke. Od te smese obično dobijem 14 palačinke, onako većih.